Da, slobodno. Došli smo kod gazda Boce. Da. Ajde, idemo. U zdravlje, živeo. Živjeli. Sedimo u poljskom ćošetu i degustiramo rakiju. Jel ručni rad? Ručni rad. Ne znam, dobio sam i ne znam. Jaka je dosta. Sve ja to stavim u jedan lep dokumentarac. Šef kuhinje, Slobodan Boca. I šefica, konobarica, beba. I šef sale, beba. Bebo. Nisi bebo. Počeo je drugi dan Morović tura 2025. godine. Ekspedicija danas se fokusira na osvajanje reke Studve koliko imamo. Nemamo mnogo, imamo 6 km jednom pravcu i nazad i onda idemo ponovo Bosutom dole nizvodno do Višnjićeva. Dan je prelep, lepši nego juče, bez vetra, pa tako danas da planiramo da pređemo neki 30-32 km maksimalno. Ovo je jedan najlepši deo Morovića, bukvalno za razglednicu. Krećemo. Pero, jesi spreman? Spreman. Kako su i meštani rekli, Morović leži na 5 mostova. Evo sad u ovom videu možete vidjeti 2 i jedno rimsko utvrđenje o kojem mi ne znamo ništa. A kao što je sve u našoj državi neodržava, tako i ova tvrđava nije sačuvana. Studva je s naše desne strane i inače Morović leži na ušću Bosuta i Studve. Bosut i Studva su iznenađujuće velike reke. Ono što sam očekivao je da će biti makar 3 ili 4 puta uža. Kako Bosut, tako i Studva. Ali to su zapravo velika korita, široka tače. Ne toliko duboka koliko široka. Kako mi je jedan vrli čovek, Ilija Nanić iz Lokal patriota iz Morovića, objasnio da je Marija Terezija proširivala korito Studve da bi što više zaštitila ove hrastove lužnjake. Mi imamo veslamo za njih otprilike 4 km i tu stižemo blizu jedne, da li to lovačka kućica, šta je već. I posle toga možemo da odveslamo još 1-2 km i ulazimo u hrvatske vode. Mislim, nećemo ući, ali dolazimo do hrvatske voda. Leva račva, ne znamo dokle vodi, ali probat ćemo i nju da istražimo. Znači da se zna ko drži veslo ako zatvara kapiju. Ovo je širina rukavca koje voli svaki kanuista i kajakaš. Još malo uže i to je bilo to. Fantazija, ići ćemo dokle možemo, ovo mi se čini da smo blizu hrvatskih voda. Tako da nećemo baš mnogo zalaziti još vamo. Orao belorepan.
Nakon 5-6 km veslanja stižemo do jedne tačke, odmorište, koje ćemo napraviti pauzu i nastavimo dalje koliko još smemo do hrvatske granice i nazad. Našli smo na Studvi jedan lep mali splavić, nadamo se da se vlasnik neće ljutiti. Došli smo da popijemo kafu. Drug Pero i ja. Mir, tišina, divljina, nigde žive duše. Evo koliko smo kilometara preveslali juče i danas. Jedan jedini motorni čamac smo vidjeli juče. Danas nijedan. Domaćinu hvala, jest da smo nezvani gosti, ali hvala mu. Nećemo nikako haos ostaviti. Pero, može li se tako? Trudimo se. Kafica na Studvi, bolje nisam ni zaslužio. I zvanično smo došli do granice sa Hrvatskom. Pero, pazi da ne udrimo ovaj stub. Srbija, Hrvatska. Srbija, Hrvatska. A? Šta kažeš, Pero? Niste čuo, šta si rekao? Nisam te čuo, kaži. Pozdrav svim pustolovima. Često dobijam pitanje šta je bolje, kajak ili kanu. Dobro je jedno i drugo. Najbolje je kad imaš jedno i drugo. Što se tiče kajaka, prednosti su brojne. Brzina, onda upravljivost. Po vetru kajak se mnogo bolje ponaša nego kanu. Ukoliko ulazite u razlive reka, kao što su brojne bare, kubici, gdje su uski prolazi, tu vam je kajak zakon. Jer vi u 2-3 metra možete da se okrenete vešto, dok je sa kanuom to problem. Isto, ako veslate u predelima gdje ima dosta vetra, kanu nije se baš dobro pokazao po jačim vetrovima. I teško ga je upravljati, teško ga je skrenuti u nekom manjem luku. Također, ako idete sami, uvek vam je bolje ići sa kajakom. Kanu ima svoju prednost stabilnost, ima svoju prednost što možete da ponesete mnogo više stvari, ovako 2 bureta po 40 litara i vi možete da spakujete za 2 osobe komplet opremu za kampovanje, šator, ostave, šator, postavke dole ispod šatora, hranu, odeću, sve možete staviti u ova 2 bureta. Dok ste sa kajakom malo ograničeni. U kajak isto također morate voditi računa koga stavljate, ako imate dupli. Jer ipak kad idete sami odgovarate za svoju stabilnost, a kad ubacujete drugu osobu, uvijek je bolje ako se već izvrćete da se izvrnete sami, nek da vas neko drugi izvrne. Dok je sa kanuom malo teže izvrtanje, nije nemoguće, ali je dosta teže. Tako da za početnike ako ćete sa 2 osobe da idete, uvijek je bolji kanu. Vi saberite, oduzmite šta vam je bolje. Meni lično, kad bi morao da potpišem da se odreknem jednog, ja bi se odrekao kanua, ali imamo svoje neke velike prednosti, kao što su cena. Kanui su jeftiniji,
dok je dobar kajak oko 1000, 1200, 1400 evra. Ovaj kanu možete kupiti za 350 evra, 400 evra polovan, 500 evra nov. Tako da, eto, to su neke tačke koje bih ja istakao iz svog iskustva. I eto, zaboravio sam reći jednu bitnu stvar, težina. Kajaci su inače lakši od kanua i za ovaj kanu je poželjno da imate dve osobe, čisto da ne biste imali problem sa leđima. Ja mogu i sam da ga nabacim, ali je malo teže. Jedna prednost još kanua je što možete dosta efikasno i da pecate jer je dosta stabilan. Možete ga poneti na more, možete ga poneti na jezera, isto na krovni nosač i da varaličarate iz kanua, možete da pecate na dubinu i na pluvak. Iz kajaka, moj savjet je jedino varaličarenje je pogodno da se vrši iz kajaka. Eto, toliko. Ono što većinu ljudi plaši kod kajaka je stabilnost. Kajaci su sasvim solidno stabilni, osim ako nisu sportski. Ukoliko uzimate kajake za veće ture ili turinge, to su veoma stabilni kajaci koji se ne izvrću baš tako lako. Evo, ja sam se do sada samo jednom izvrnuo iz njega i to, mislim, mojom greškom nisam vidio jedan panj pod vodom. Tako da većina ljudi ima strah, to je bezrazložan strah, osim ukoliko niste baš fizički teški, da imate preko 120 kg, ukoliko ste visoki preko 195 cm, onda vam kajak može biti problem zbog prostora, a i zbog stabilnosti. Moj savjet je za starije osobe koje nisu baš u fizičkoj nekoj kondiciji i sa dobrim balansom je u svakom slučaju da uzmu kanu. Da kupe kanu jer je ipak stabilniji i lakše se ulazi i izlazi iz njega. Pogotovo i osobe koje imaju operisan kuk, kajak je veći problem nego kanu. U suštini dobro je imati jedno i drugo kao što sam rekao, jer ovako kada hoćete da idete u društvu, kao što idem ja i drug Pera, onda je bolje ići sa kanuom jer stavite na krovni nosač jedno plovilo, sve spakujete opremu i prevaziđete dnevno oko 35-40 km bez problema. Pozdrav sa vode i kupite sebi plovilo, nije to neka investicija. Belorepan i gavran zajedno. Standardna pratnja. Sad bi trebao belorepan da nam iskoči ovdje negdje. Čekamo ga tu u krošnjama. Ko će koga prvi da vidi? Eno ga. Pero i ja smo čuli neke čudne zvukove u šumi. Sada da izvijemo koja je to kolonija ptica, šta se tu čuje? Evo vam, Pero. Velika kolonija čapi. Sve izbeta od njih. Strašno koliko gnezda. I strašno koliko komaraca. Velika kolonija čapki, ovo u životu nisam vidio.
Obišli smo gnezda čapije, apena, koliko ima followersa. Komorci su ga spopali. Bežmo. Završen je uspešno drugi dan ture po Moroviću. Izveslali smo danas 25 km, 15 km po Studvi i još 10 km nizvodno od Morovića po Bosu. Imali smo super predah u Morovićkoj priči, restoranu na samoj obali Bosuta i puni utisaka i evo već i umora se vraća u naš rodni Fudul. Morović je preporuka za svakog ljubitelja prirode, ljubitelja ptica, pa eto i ljubitelja istorije. Do neke nove avanture, pozdrav!